Dobro večer, dobrodošli u kuvanje sa Matijom! I onda to treba narezati kao što se 90-ih diskovi rezali. Šta smo spremili sa druge strane? Pa vidiš, valjda je potrebno. Postoji li neka šara koju preferirate prilikom obeležavanja sendviča? Jutarnja zvežaka posle ovih nekako najmodernijih šara. Ovdje su domaće životinje sa velikim nozdrvama koji se kote po 13 komada, pa gile ode, a ostalih 12 sa ceckama. Dodajte malo Gudina i obradite vašu porodicu. Gudin, jedno je porodica. Osim ako niste usvojeni, tad ste imali jednu i sad imate drugu. Gudin za to isto. Sad je kao neki glagol. Zašto mi bežiš? Nemoj vuče, molim te. Ajde, bit će viralno. Nemoj. Mi smo imali mir, onda ste vi došli. Šta sečete? Imamo li neku sekiru? Alo. Šta sečete? Šta sečete? Sjeći se. Šta sečete? Sira. Ovo je definitivno moj January favorites.